banalne stvari. Zdravo živo. Danas ćemo govoriti o gojaznosti, odnosno o tome šta nas sprečava da zadržimo dobar stil života, koje su to zbog kojeg bismo bili vitki, a samim tim živi i zdravi. Kada kažem gojaznost, ne mislim pritom na estetski problem. Iako najveći broj žena zapravo bi voleo da nema taj višak kilograma samo zato da bi mu stvari lepše stajale. Ali pre svega je problem u zdravlju i hoću da vidim sa našim gošćama koje su to traume, koji su to psihološki mehanizmi usled kojih mi imamo potrebu za tim emocionalnim prejedanjem i kako uopšte da podržimo i sebe i nekoga iz našeg okruženja ko je odlučio da kažem, redukuje telesnu težinu kako bi se bolje osjećao i kako ceo njegov sistem metabolički, žlezde sa unutrašnjim lučenjem i tako dalje, ne bi trpele, kako ne bi krvni sudovi, srce i sve ostalo. E pa zbog toga mi je veliko zadovoljstvo što su danas sa nama Dragana Lombardelli, koja je naturopata, školovana u Italiji. Dragana, pre nego što predstavimo i Maju Babić, nutricionistkinju školovanu u Americi, kaži nam, molim te, podsjeti nas šta je to naturopatija. Naturopatija je holistička medicina, jedan kompletan pristup čoveku, ne bolesti, već svakoj osobi ponaosob. I posmatra se um, telo, psiha i naravno duša svake naše osobe koja je nama subjekt našeg pregleda. Da, zanimljivo mi je da sad ovom popričamo upravo o grupama za podršku. Znaš, ono kad se ljudi leče od raznih zavisnosti, kao što, na primjer, alkoholizam, postoje te grupe za podršku. Međutim, kada je u pitanju ova zavisnost, jer je hrana također oblik zavisnosti, da vidimo kako tu mogu grupe da nam pomognu. Ali ne samo to. Drago mi je da je sa nama Maja Babić, nutricionista i, kako se reka, health coach. Health trener, da, ili health terapeut. Health znači zdravlje. Ti si sertifikovana na Harvardu i na klinici Mayo, što su stvarno autoriteti. Tako je, pa klinika Mayo je broj jedan. Ajde, nećemo sad da pravimo reklamu za kliniku Mayo. Verujem da većina vas zna šta je klinika Mayo. Imala sam sreću i čast da budem i trenutno da budem član zajednice Mayo klinike. U klasi, ja stalno to napominjem, u klasi od 43 ja sam jedina osoba iz jugoistočne Evrope, 39 iz Amerike, ovi ostali Japan, Dubaj, ja sam jedina sa ovih prostora. Divno. Drago mi je što si danas u emisiji Male stvari, da nam kažeš i kakva su to svetska iskustva, a ja moram da kažem da prema nekim starim istraživanjima, starim 20 godina koje sam uspjela da nađem, tad je već 54% ljudi u Srbiji bilo gojazno. Postoji i neki termin i predgojaznost, ali u svakom slučaju, hajde da kažemo šta su to neke nove statistike i zbog čega se kaže da postoji epidemija gojaznosti? Epidemija gojaznosti postoji svugde u svetu. Način življenja u današnje vreme i ta neka, kako da kažem, hrana koja apsolutno više nema originalno poreklo, to jest koja nije organska ili biološka, doprinose tome da je u hrani isuviše mnogo šećera, isuviše mnogo ugljenih hidrata i da jednostavno osoba nema prilagođen metabolizam ukoliko se nema i fizičku aktivnost i samim tim ta hrana nije svarljiva, to jest ne daje nam energiju koja je nama potrebna u svakodnevnom životu. Aha. Majo, šta ti kažeš zbog čega je tako planula gojaznost? Mislim da je Amerika prva koja je prednjačila u tome zato što je kod njih bilo dosta tog takozvanog fast fooda. Ili to nije zbog toga, ili je zbog načina uzgoja hrane, ili zbog čega sve? Pa ovako, u zadnje vreme, evo kao što ste rekli, ja sam završila na Harvardu za dizajniranje održivog plana ishrane, zato što ja ne verujem u dijete. Dijete imaju početak i kraj. Kada završite sa dijetom, znači to je svetska statistika, da samo 3% ljudi uspevaju da održe tu kilažu koju su stekli tokom dijete. Tako da, u tom smislu, zašto sam ponosna na Mayo klinici i na američkom učenju, upravo zato što ukoliko želite da zadržite određenu kilažu ili tu zdravu kilažu ili zdrav način života, morate promijeniti životne navike.
Da, i to da vas to ne frustrira previše. I sviđa mi se ovaj izraz održiv režim ishrane. Da, održiv režim ishrane, zato što, znate šta je interesantno? Evo, klijenti koji dolaze kod mene, uglavnom imamo dve kategorije. Ja sam ih tako svrstala u dve kategorije. Sa jedne strane su ovi koji dolaze iz estetskih razloga, zbog nekog repozicioniranja, da li u društvu, da li pred partnerom. I sa druge strane su klijenti koji dolaze iz medicinskih razloga. Iz medicinskih razloga se manje pridržavaju, što je loše, kako bih rekla, užasno, zato što oni koji dolaze iz medicinskih razloga manje vode računa o sebi, kao da nisu dovoljno osvješćeni koliko hrana i ishrana utiče u stvari na sve segmente našeg života. Tako da sa hranom... Znači, više su motivisani oni što žele da izgledaju lepše. Tako je, pored botoksa dolaze da smršaju. Da. Da. Ovaj, dobro, hajde odmah da idemo na to zbog čega se ljudi prekomerno goje. Dakle, neki put je to nasledno, ali najčešće je zato što se puno jede. A mi imamo običaj ponekad da se tešimo pa da kažemo da, ali to je kod mene hormonski. Pa čak i da je hormonski, hajde molim te, Dragana, objasni nam sa svoje i psihosomatske strane. Tako je. Pa jeste hormonalni disbalans bez daljnjega u organizmu, kao i genetika, ali to je preduslov naravno, ali jako je važno osvestiti da ljudi imaju i ogromne životne traume. Pa se recimo već u samom detinjstvu te traume mogu manifestovati i tu psihosomatika objašnjava jako lepo profil gojazne osobe. Gojazna osoba se obično osjeća jako bezvredno, osjeća prazninu u sebi i traži validaciju od drugih ljudi oko sebe. Naravno, tu postoje gojazne osobe koje mogu to da zdramatizuju, koje mogu da sebe prihvate takve kakve su, pa onda imamo onaj tip čoveka koji se stalno smeši, koji se šali na svoj račun, koji je jako logoroičan i koji želi da pokaže kako je u društvu najsimpatičniji, kako bi prikrio taj svoj nedostatak, to jest taj svoj fizički deficit, to jest tu preteranu gojaznost. Ali imamo i osobe koje su u traumi za ceo život, pogotovo kada mladi ljudi ulaze u pubertet i ne mogu nikako da se osjećaju dobro sa tom svojom kilažom i sa svim svojim aspektima fizičkim koje se pojavljaju. A kaži mi, zašto dolazi do tih trauma? Zapravo, mislim, ta traumatični doživljaj nekih stvari uopšte objektivno gledano ne mora da bude nešto strašno. Pa kad kažeš u detinjstvu, šta je to što decu traumatizuje da oni se već u ranom uzrastu naprave višak tih masnih ćelija i da mi kažeš, ja sam čula da zapravo kada ti u detinjstvu napraviš puno masnih ćelija do nekih godina, posle ide mnogo teško skidanje svega toga. Tako je, potpuno si u pravu, Sneža. Ide mnogo teško, pogotovo u tome se pridodaje efekat puberteta, to jest hormonalnih ovih bujanja, promjena i tako dalje. Pa najprej je odnos sa mamom vrlo važan, od samog rođenja, ne samo od detinjstva. Kada dete manifestuje svoj plačom ili nekim drugim problemom, mama uvek misli da dete možda nije dovoljno nahranjeno i onda krene da ga hrani. I samim tim ta vezanost mama, hrana, dete, to je nešto što se posle manifestuje kroz celo detinjstvo. To dete je uvek dosta nesigurno, nije centrirano, nema gravitacionu pozicijiranost i jednostavno se osjeća da je bez mame izgubljeno. I onda ta hrana u suštini nije samo da se neko nahrani, nego to simbolizuje maminu ljubav, to je kad se radi o deci u detinjstvu ili u pubertetu. Ali isto tako imamo jedan odnos prema hrani, da je u suštini hrana ono što bismo rekli nahranio sam se. Samim tim, ukoliko nemamo emotivnu neku vrstu hranjenosti, da tako kažem, onda posežemo za tim nekim stvarima koje mogu malo da ublaže taj osjećaj praznine u nama i onda potežemo svaki put za nečim što nam daje zadovoljstvo na nivou ukusa ili recimo bukvalno se dešava da tražimo nešto što će nas smiriti. Majo, kao američki đak, odnosno znaš mnogo toga o uzrocima zašto se gojimo i zašto se uopšte ikada ugojimo, a pre svega ovo u detinjstvu i kako nekako pre puberteta da se pomogne detetu da uđe u zdravije navike i da mu ne ostanu za uvek te masne ćelije. Znate šta je interesantno je da preporučuje se da detetu treba čak 15 puta ponuditi istu vrstu hrane, samo na drugačije pripremljeno.
E sada, ko danas u današnje vrijeme ima strpljenje 15 puta da spremi istu hranu i 15 puta da se bavi tim detetom? Mi toliko brzo živimo, nemamo vremena da se posvetimo svojoj deci. Tako da tu je veliki problem zbog čega se dešava upravo deca odbijaju da jedu određenu vrstu namirnice i ljudima je najlakše, majkama, je najlakše da daju, sve češće viđate majke koje daju telefon ili tablet i deca se tu igraju da bi mogli da ih nahrane. Ljudi ne osvešćavaju ono što jedu. Po nekim, opet kažem, svjetskim statistikama, znači deca u adolescentnom dobu su gojazne, uglavnom ona deca koje nisu imali porodične ručkove. Taj brzi način života je upravo doveo do toga. Znate kako kažu, postoje tri smrtnosti u svijetu, u stvari tri te glavni uzročnici zašto se dešava upravo ta smrtnost ili od gojaznosti. Prvo, televizija. Ranije su se deca igrali napolje, igrali su fudbal, živeli su život. Sada stanu ispred televizora i gledaju da li u ekranu, da li televizor. Znači, tehnologija. Znači, niko se ne igra napolju, nego gleda televizor. Jedno od prvih pravila koje ja uvodim kod svojih klijenata, kažem, ne gledati u mobilni uređaj ili TV dok jedete i nemojte da jedete dok gledate TV. Zato što treba da osvestimo ono što jedemo. Mi ukoliko jedemo brzo, znači hrana putuje usred informacija o tome da li smo siti, putuje 20 minuta od želuca do mozga. Mi ako pojedemo tu hranu za 5 do 10 minuta, nakon 20 minuta tek onda shvatimo da smo se prejeli. Nismo osvestili koliko smo pojeli i šta smo pojeli. Tako je, odnosno u momentu kad smo već zapravo siti, mi mislimo da smo još uvek gladni pa jedemo. Tako je. A još dodala bi i srpski običaj, upravo Dragana, ovo što je spomenula, majke koja pojedi, treba da pojedeš, treba i stavimo retko ko u našim porodicama, nažalost, kažem, ne skloni šerpu sa šporeta, nego je stavi na sred stola i onda svi uzimaju i dodaju u tanjer. Znači, pravilno jedenje, ispravno jedenje je tako što sipate u tanjer, do određene linije na tanjiru, pojedete od dokle možete da pojedete. Znači, ne mora se pojede sve što je u tanjiru. Da. Ali vidiš, kod nas je to nekako ostalo u tradiciji da mora sve da se pojede. Znači, ja često pričam svoj... Dragana, možda malo taj istorijski aspekt da nam objasni. Čekaj samo da Maja završi. Zašto smo uopšte tu u naviku iz te gladi, iz tog rata, iz tog Nemanja. Pa kažu da smo gladna nacija, nažalost. Ja često pričam na svojim predavanjima, često pričam o svom slučaju. Zašto? Me pitaju često kako, da li ste imali viška kilograma nekada? Ne, nisam nikada imala, ali u porodici jedina svađa između mojih roditelja, vratno kada zatvore vratno spavaće sobe, vratno su bile svađe koje ja nisam čula, ali jedina svađa je bila između mami i tate. Tate je uvek jeo polako i kada završi, makar ostao je jedan zalogaj, on ustane. Moja mama stalno je bila besna na njega, dobro, ostao je jedan zalogaj, moraš sad da ustaneš. On kaže, da, najeo sam se. I onda mi je to ostalo navika od detinjstva. Znači, imam neke drugačije navike, verujem da postoje još takvi slučaje u porodici. Tako da kada se najedete, završite sa hranom. Ne mora da se nastavi. I što sam da kažem, vezano za svjetske trendove, sada se nadovežem i na svjetske trendove, zadnjih 100 godina, pre 100 godina, u stvari životni vek ljudi je bio 50 godina, znate, zato i kažu sada 50. su nove 30. Sa razvojem savremene medicine i farmacije životni vek je produžen na 80 godina, ali zadnjih 10 godina, nažalost, ponovo se skratio na 66 godina. Tako je. Zbog čega? Zato što, naravno, istraživanje su pokazala da u stvari najveći uzročnici su hrana, kako je kažem, zvezda vodilja hrana i sateliti, ja ih tako nazivam. Sve ostale aspekte, to je fizička aktivnost, nedovoljna fizička aktivnost. Ja sam u Americi bila svedok, videla sam na ulici kako čovjek vozi automobil i kroz prozor šeta kuće trči za automobil. Ja sam stala da pitam čovjeka o čemu se radi. Kaže, pa ja sam umoran, cijel dan sam radio, nema vremena sad još da izađem i da hodem i da šetam to kuće. Da, da, da. Tako da, znači, nedovoljna fizička aktivnost, nekvalitetan san. Znači, spavamo kratko. Kada spavamo kratko, naravno, veće mogućnosti da se ugojimo. Jeste, zato što neispavan čovjek je stalno gladan, to isto moram da vam kažem. Ako stalno se osjećate gladni, to često da bude zato što ste umorni. Zatim unos alkohola, kada vi pijete alkohol u toku večernjih izlazaka, vi ste posle toga gladni i onda, ne znam, neki ljudi idu u 4 ujutru pa jedu pljeskavicu gurmansku da bi se najeli. Zato što, šta uradi alkohol?
podigne insulin ili šta? Alkohol ti oduzme ti tečnosti iz organizma i onda samim tim ti otičeš. Ali mnogo puta mi nismo gladni, mi smo samo žedni. Ali toliko su kod nas ti svi primarni instinkti poremećeni. Da mi jednostavno ne primećujemo, mi sebe ne poznajemo. Apsolutno nismo centrirani. To je ono što se dešava. Kad je Majna napomenula da gledamo u tablet, ja bih samo objasnila što se dešava dok mi gledamo u tablet. Znači, naš mozak ima informaciju, mi ne trepćemo očima. Naš mozak ima informaciju da mi spavamo. I usporava metabolizam. I onda samim tim mi smo sedeći, mi nismo aktivni, ne cirkuliše ništa kroz nas, ne cirkuliše čak ni naša energija, usporavamo emotivno, usporavamo fizički, usporavamo psihički i samim tim se dešava da se širimo. Šta znači širenje? Ne dozvoljavamo sebi prostora koji nam treba, pa moramo da ga zauzmemo na takav način. Pored toga nismo svesni šta smo pojeli i koliko smo, što se kaže, svesno jedenje. Koliko je važno da smo svesni dok jedemo? Ne samo zato da se ne bismo prejeli. Da, tako je. Mi moramo da uživamo u ukusima, u bojama hrane. Znači, to što sam ja napomenula kad smo prethodno pričale, ta depresivna dijeta, ni te dijete ne smeju da budu monotone. Mora da se da živost i samom tom poreklu hrane. Znači, ono što mi jedemo, ono moreć mora da bude živo u smislu da je, kako bi to Italijani rekli, na nultom kilometru, da ne bude transportirano ne znam ti odakle, pa da onda donešeno na trpezu. Da. Mora da bude hrana koja je u različitim bojama, čak i sam tanjer, što je Maja napomenula, mora da bude lepo dekorativan, da mi uživamo u tome. Znači, prisutnost u ishrani, prisutnost u momentu dok mi asimiliramo tu hranu. Znači, mi se hranimo, sama reč nam govori. Ali ljudi danas u brzom ritmu života usput se hrane samo da se nahrane, da ubace neku energiju i istovremeno možda odgovaraju i na mailove i gledaju da im to bude neka usputna nužno zlo. Tako je, zato ja primećujem u Italiji, recimo, još uvek se neguje to vreme ručka, iako imaju oni dvokratno radno vreme, ali mi ispoštujemo svi jedni druge i porodica se okupi oko tog porodične trpeze, što bi naš narod nazvao i rekao i tako se i zove u ostalom. I tu se razmenjuju iskustva, tu se uživa u hrani, tu se ceni i zahvaljuje i to što imamo na trpezi. Znači, nešto što možda ne treba da se podrazumeva ili to je neko kuvao, spremio i spremio možda sa ljubavlju. Tako je. Majo, u koje doba je dobro da se jede? I to nije sve jedno u koje vreme doručkujemo, ručamo i večeramo? Tako je. Pa otprilike trebalo bi razmak između obroka da bude od 3 do 4 sata. Pravilno i sada pričam o pravilno iskombinovanoj hrani. Kada je pravilno iskombinovana hrana, ona se zadrži u našem organizmu oko 3 sata. Ukoliko je nepravilna, od 8 do 14 sati. Tako da taj razmak bi trebao, opet napominjem, ukoliko je pravilno iskombinovana hrana, oko 3 do 4 sata. Znači, razmak treba da bude, znači, preporuka je da imamo čak 5 obroka. Ljudi su iznenađeni kako mršave, a jedu redovno. Znači, ta uobračenost je ključna. Zato što ono što ste malo pre rekli, kada jedemo iz emotivnih razloga, ja često pitam klijente, kažem, kada kaže, jeo sam zato što sam gladan, kažem, ajde prošetite 15 minuta. Prošetajte, porazgovarajte sa prijateljem, popijte čašu vode. Ako ste i dalje gladni, onda pojedite. Zato što ta emotivna glad, znači dosada, ne znamo šta ćemo i prvo postižemo po hrani. Upravo nas to navodi da se gojimo. I naročito, ukoliko napravimo veliki razmak, ljudi često pravi grešku, ne doručkuju. Ne doručkuju i onda oko 12 sati, jedan, oni su već gladni, toliko su pregladnili da počinju da jedu bilo šta. Znači, bilo šta što im dođe. Da li je prvi kiosk, da li je pekara ili šta god. Tako da, u tom smislu, znači, jedno od prvih pravila, pojedite ujutru kada ustanete, kada se probudite. Najkasnije u razmaku od sat vremena treba se doručkati. Doručak ne mora da bude obiman. Bar nešto, uzmite bananu, zato što često je opravdanje, ne mogu da stignem. Treba imati nešto u kući. E sad, hoću da pitam, ovo sad je u poslednje vreme dosta popularno postalo, što sami ljudi sebi propisuju, ta takozvana autofagija. I onda ljudi kažu, pa dobro, ja sam sinoć jeo i sad ja neću celo pre podne ništa da jedem, da bi prošlo 16 sati između dva obroka, a onda ću za onih 8 sati da se nakrkam svega što ne treba, pa ću ipak da smršam. Šta ćemo sa tim? Pa ja nisam pristalica toga, zato što jeste da mi trebamo zadnji obrok da imamo u 7 sati uveče kako bi naši digestivni organi po kineskoj medicini mogli da se odmore i uopšte takva je funkcionalnost naših digestivnog trakta da posle 7 uveče oni idu na reset, jednostavno se odmaraju.
Nisam pristalica od takve vrste dijete, jer sama reč dijeta na latinskom u suštini znači način ishrane, nije to dijeta, držimo dijetu. Da. I nisam pristalica toga, jer sve ono što je fanatično po meni, možda jedan kratak period može da koristi, ko žena se primetilo da stvara veliku anksioznost i da su jako nervozne i da može da poremeti osjećaj, da poremeti lučenje hormona na takav način, jer nije nešto što je predviđeno. Nije prirodno, ja sam pristalica ovoga što Maja kaže, da. 5 obroka dnevno, 2 užine naravno i sve da bude zastupljeno sve pomalo. Da. Ali da ne da dođe do prijedanja, naravno. Majo, da se vratimo na ono u koje doba treba ručati, večerati. Te razmak, kada ćemo da jedemo u zavisnosti od našeg dnevnog ritma. Znači, svi smo drugačiji. Ono što vama odgovara, ne odgovara meni. E, pa odgovara to. Dragani. Tako da svi smo drugačiji. Šta je najvažnije? 2 sata pre spavanja ne treba da se jede. Zato što organi treba da se odmaraju. Oko 10 sati uveče do 1 luči se kortizol. Ljudi često se bude sa manjkom energije i nervozni se kada se probude, a trebalo bi da budu odmorni posle spavanja. Zašto su nervozni? Zato što su legli da spavaju kasno, pojeli su kasno i onda nisu, njihovi organi i hormoni nisu se reprodukovali. Tako da šta je najvažnije? 2 sata pre spavanja da se ne jede. Znači to je ključno pravilo. Ovo sve ostalo zavisi od našeg dnevnog ritma. A šta se dešava ako neko se osjeća gladan, na primjer? Jeo je u 7, ali kasno leže. Dobro, znači ne mora da jede u 7. Ako leže u 1 noću, najkasnije u 11 sme da jede, jel? Ajde, posle 9 nećemo da pristanemo. Da, posle 9, to bi bilo zdravo da se naviknemo zdravo na tu naviku. Da. Dragana, koliko treba vremena da se usvoje navike i koliko treba upornosti za tako, zdravije navike? Pa pre svega je mnogo važno kad smo odlučili da krenemo u tu neku transformaciju, odlučili smo i da omršamo i da sebe negujemo, onda treba vrlo malo. Znači, kad to nama sazri, onda je put je vrlo jednostavan i vrlo lako ćemo doći do rezultata. Ali puno puta smo mi u nekoj ideji da želimo nešto, a u suštini to nije spremno u nama i onda je vrlo mukotrpan put. Mnogo je važno da imamo podršku ili kouča ili dijetologa ili nekoga kao psihologa ili bilo koga u celom tom procesu transformacije. Jer apsolutno nije jednostavno da čovjek dođe do svojih rezultata i da se osjeća da nije u stresu. Da, jer zapravo i mnogi vaši klijenti i uopšte ljudi se žale da kad odu kod lekara, zapravo lekari ih stresiraju, osuđuju, onda okolina ljude koji imaju višak kilograma isto osuđuje, kaže pa na što liči, opterećeš zglobove, znaš ti kako tvoje srce teško radi, evo imaš visok pritisak i to je sve tačno. Međutim, kako ta osoba i koja je sama svesna i osjeća krivicu, poslije ćemo da kažemo i kako se osjeća osoba koja ima prekomernu težinu, nije da neko voli, koliko god on rekao, meni je sve jedno kako izgledam, niko nije baš sasvim miran u svojoj savesti kad pomisli šta li se to sve dešava unutar mene, što nije dobro. Majo, kako onda da se podrži jedna osoba i kako ona i sebe da podrži i kako da je mi podržimo da istraje u novim zdravijim navikama? Ovako, postoje više metode. Upravo program po kome ja radim, znači je kroz podršku. Znači, kroz podršku klijenta. Svake nedelje i 24/7. Kako ja kažem, u 1 sat meni se dešava da me klijent pozove i kaže šta sad da radim. Ja kažem, lepo, prošete po stanu i vrati se u krevet. Što kaže, ispred frižidera sam. Potrebna je podrška ljudima. Svi se bore i nije lako izdržati. Svi se bore sa sobom, sa svojim emocijama da izdrže. Šta je najbitnije? Ono što smo i na početku rekli. Znači, najvažnije je promeniti životne navike. Za promenu životne navike potrebno je do 66 dana. Svaka navika koju smo stekli kroz godine, znači potrebno je da je promenimo u roku od 66 dana. To je neka, kažem, optimalna. Malo više od 2 meseca. Da, malo više od 2 meseca. Ne možemo mi navike koje smo stekli da tek tako preko noći presečemo i krenemo. To znači da mi zapravo malo u tih 66 dana mi malo se pridržavamo, pa malo popustimo, jel? Tako je. Malo se prijateljstvo. Znači da vi odmah od prvog dana. Dakle, ok, počnite polako, jel? Tako je. Odlučite. Za početak važna je odluka. Tako je. Pa bitna je podrška. Bitna je podrška prijatelja, bitna je podrška porodice, bitna je podrška grupne podrške, organizovanje grupnih podrške. A šta znači tačno ta podrška? Pa podrška je značajna zato što... Kako to da podržimo? Jer neko misli podrška je kao... Pa hajde već više, ja te podržavam. A zapravo što tačno znači? Kako mi tačno podržavam? Znači razumevanje, znači jedna vrsta pristupa empatičnog koji osobu podržava u smislu da razume ono što se osobi dešava. Znači stručnost, da se priđe na jedan stručan način gde su terapeuti obučeni i gde imaju odgovore na svako pitanje našeg klijenta koji eventualno krizira.
A šta su sve psihološki, da kažem, šta se sve vrti u svesti jedne osobe koja je gojazna i koja hoće da uvede nove navike? I koji su to izgovori možda koje ona sama sebi daje? Koji su to unutrašnji glasovi koji nju sabotiraju? Pa uvek je nesigurnost u nama, uvek je strah od odbacivanja, uvek je ta neka neljubav prema samom sebi. Znači, mi se ne volimo doslovci i onda se kažnjavamo zašto je to tako. To mora da se ide u duboku analizu i da se vidi zašto je svaki slučaj takav. Svaki slučaj je ponaosob, svaka osoba ima nešto svoje. Možda to je najmanje važna stvar, ali za tu osobu će biti nešto što je napravilo traumu ili ga blokiralo ili je blokiralo tu osobu da ona ne može uopšte da izađe, da iskorači, a želi da iskorači iz te loše navike i želi da se osjeća dobro, da bude lepa, da bude prihvaćena, da bude voljena. Najviše je to, najviše je taj nedostatak ljubavi za same sebe i nedostatak ljubavi iz okoline. Da, zapravo neko ko nedovoljno voli sam sebe jer sebe osuđuje zbog toga, on ne može ni da prepozna da ga neko drugi voli. Tako je. I onda se krije, skriva se. Da. Ne želi ni da se pojavi u društvu, ne želi da, čak ne želi ni ove grupe podrške, mislim, ni apsolutno lako ni otvoriti ih u toku rada kad smo sa njima. Vratit ćemo se na grupu za podršku, nego samo znači šta sve oni kažu, šta su sve izgovori koje one koriste, na primjer, da ne bi išli u grad sa nekim društvom, se družili jer ne vole da su takvi, ili što, da ne bi uopšte istrajali u nekom režimu ishrane. Pa izgovori su najčešće takvi da jednostavno ja sam samotnjak, ja sam neko ko ne želi, meni svi drugi smetaju, niko me ne razume, neću da se pojavim i da se smaram u nekom druženju. To su sve izgovori, ali to su, kao što sami kažemo, izgovori koji nemaju osnovu. Nema osnove za to. Ili ima ono kao meni je baš super ovako. Meni je baš super ovako, ja volim svoju samoću, ja ne volim... Ne, ili ja kao, imaju ljudi kojima nije važno kako izgledaju, ali mislim, ti kilogrami zaista su opasni. Pa da, ali to se ne dešava samo kad imaju viša kilograma, nego i kod anoreksije i kod drugih problema koji su alimentarne prirode, naravno. I onda jednostavno ta centriranost, taj gravitaciona sila koja treba da nas vezuje za život, ona ne postoji. Mi smo lelujamo, te osobe su nesigurne i samim tim nemaju svoju poziciju u društvu, u porodici, u životu, ka samom sebi. Ne prepoznaju se. Zato beže na neki način u sve te stvari koje su zavisnost u suštini. Da, Majo. Pa znate šta? Klinika Majo i Majo. Da, klinika Majo, Majo, da. Pa znate koji je najveći problem kod klijenata? Zato što ukoliko mi namećemo nešto nekome, nametnuto, znate, sami odbija. Samo za ko odbija ukoliko mu namećete. Znači, šta radimo? Po kom principu se radi taj coaching? Znači, izvlačimo najbolje od njih. Znači, vi ne možete osobu od 55 godina koja nikada nije ušla u teretanu i sad vi nametnete i kažete, e, sada ste vi na režimu ishrane, od sutra vi jedete ribu, ne voli ribu, na primjer, ali morate i svaki dan morate dijete u teretanu. On će izdržati nedelju, dve, tri ili koliko god je na režimu. Istog trenutka kada izađe iz tog režima ishrane, on će prestati. Biće dosta, ok, sada nastavim sa svojim načinom života. Zašto kažem? I zbog toga insistiram na promjeni životnih navika i na osluškivanju. Ukoliko klijent voli, ja često radim po principu osluškujem. Znači, taj prvi razgovor je najbitniji, upoznavanje sa klijentom. Kada upoznate njegove životne navike, kada vidite njegov način života, njegov režim, šta voli, kako živi, tek onda možemo da pronađemo ono što mu odgovara. Često volim ja da pričam o svojim iskustvima sa klijentima. Mislim da tako najlakše mogu gledati da se prepoznaju. Znači, imam klijentkinju koja je vrhunski menadžer u vrhunskoj kompaniji, znači živi, radi, juri stalno, ima 57 godina. Onako slatka debeljuca i vesela i ona je sva vesela i zadovoljna sa svojim životom. Muž je obožava, sin je obožava, prijatelji obožavaju. Ali, nažalost, prošle godine odjednom srušila se na poslu zato što je doživjela infarkt. Nakon toga, znači, dijagnostifikovane 90% klasifikacija krvnih sudova, dva stenta, javila se kod mene na kontrolu i kao razgovarali smo i ona kaže, ja sam mislila da je normalno, kaže, kada ja jedem, ja se stalno osjećam naduto, kaže, stalno imam neku gorušicu, kaže, ja onako pomazim stomak i mi kažem, e, dobro, to je tako, kaže, to je normalno, a u stvari nije normalno. Ona je shvatila, u stvari, nakon tih analiza, u stvari shvatila šta se dešava sa njenim organizmom. U stvari, taj njen život nije baš tako ispravan, stalno ručkovi, pizzerije, brza hrana, trčanje, juranje. I sada kad smo krenuli u proces mršavljenja, opet kažem, zbog i zdravstvenih razloga, sad, znači, jedna činjenica
samo ukoliko skinjete 5 kg, to je otprilike kao da ste mjesec dana koristili svakodnevno beta blokatore. Samo sa skidanje 5 kg mjesečno. A šta znači to beta blokator? On je nešto za krvne sudove, za srce. Tako je, da vam ne bi ubrzano radilo. Tako je. Tako da, samo 5 kg, znači mogu da vam pomognu u tome. Kada je krenula da znači, radi... možeš da skineš taj lek koji inače koristiš zato što ti prekomerna težina tera tvoje srce znači, da se uči. Znači, lečimo se pravilnom ishranom. Tako je. Pravilnom ishranom. Ja lečim klijente sa psorijazom. Žena godinama se uči sa psorijazom. Za 3 nedelje uspjeli smo simptome, da smanjimo simptome i značajnu razliku da sama uoči. Tako da kažem, te klijenti kada vide tu razliku, onda sami su motivisani da idu dalje u proces. Ne zbog estetskih razloga, nego shvataju kako im prije organizmu. Znači, ne osjećaju nadutost, lepo se osjećaju, imaju više energije. Sad se vratim koliko izvine zdravo brzo mršaviti? To je isto jako važna tema. Pa nemoj da zaboraviš da si stala. Da. Dakle, koliko je uopšte, znaš, neki put ljudi očekuju sad će za mjesec dana skinuti 20 kg. Mi to ne savjetujemo takvu vrstu mršavljenja, apsolutno ne. Nego? Pa, znate šta, da bi se klijenti motivisali, da bi krenuli sa procesom, naravno, to je više psihološki, bitno je u prve 2-3 nedelje da skinu veći broj kilograma. Lako se skida zato što uglavnom je izbacivanje vode. Tako da za prve 3 nedelje skinu veću količinu kilograma, e onda nakon toga... Šta je veća, 5 kilograma? Pa, zavisi kako se pridrža. Ja kažem, u Americi čak morate da potpišete, klijent mora da potpiše na svoju odgovornost, da ukoliko ne smrša, ne može da tuži nutricionistu. Zato što ipak je nutricionista ne može da bude kod kuće sa njim svoj vremen 24 sata. Tako da prvo dobije papir, lepo potpiše da na svoju odgovornost smršavi i da njegove odgovornost ukoliko ne smrša. Sada, za prve 3 nedelje kod nas otprilike se smrša od 4 do 6 kg, ukoliko, kažem, klijent se pridržao od 4 do 6 kg, a nakon toga zdravo mršavljenje, znači ulazimo u fazu, livid fazu, koja je u stvari faza kako treba da živimo i tada se mršaju od pola kilograma do kilograma. Mesečno. Nedeljno. Od pola kilograma do kilograma. Pa dobro, znate šta, samo ja znam dosta ljudi koji su punački i kad neko dođe i kaže smršao sam 20 kila, a znate, problem je kada vi imate 60 kila viška ili 50 kila, ima ljudi koji imaju. I onda on smrša 20 i to se skoro pa i ne vidi. On verovatno vidi i osjeti, ali sigurna sam da to dosta demorališe nekoga koji je u procesu. Upravo tako. Okolina stavlja svoj pečat na sve to što se dešava i samim tim ili demorališe ili stimuliše osobu koja je u procesu mršavljenja. Zato ali kažem... sama ta osoba možda, kako da kažem, mnogo se odriče, a rezultati nisu toliko vidljivi, ali to je zato što je otišlo previše u plus. Tako je, znači to se ne vidi mnogo, to što je on već gabaritan, već je velik u svojoj samoj strukturi. I on je dalje bez 20 kila, on je i dalje velik. I dalje velik, naravno, ali tu se nastavlja proces mršavljenja. Ali sve pod kontrolom stručnjaka, jer ne smemo mnogo ni da mršavimo, ne smemo gubimo mišićnu masu, ne smemo da radimo dijete koje su uobičajene kao za svakoga jedna ista dijeta i da ne obraćamo pažnju na prvo na anamnezu pacijenta, to jeste njegove životne tematike, to jeste zdravstvene simptome i da jednostavno pripisujemo dijete koje su potpuno iste za svakoga. To može bude toliko škodljivo i pritom mora da se primeti isto i da li je neko alergičan, da li ima neku intoleranciju, da li je... Šta sve od analize se uradi? Urade se klasične analize krvi koje moraju da pokažu i najvažnije je da primetimo o tome da li postoji insulinska rezistencija, da li postoji viša kolesterola, transaminaza, da li su hormonalni problemi, problemi sa štitnom žlezdom, nadbubrežna žlezda. Znači, to sve što mora da se primeti kod jednog pacijenta, ali stručnjak mora da napravi dijetu koja je specifična. Ja čak neki put preporučujem, ne neki put, nego gotovo uvijek preporučujem dijete koje su po krvnim grupama, jer je dokazano da određena vrsta hrane određenoj krvnoj grupi ne pripada, ne može da benefit, već može da ju naškodi. Samim tim, ta hrana može da bude otrova, može da bude i spas i lek. Zato je mnogo važno da se ne obraćamo ljudima koji nisu specijaliste i koji ne znaju da proprate celu priču, od psihološke do emotivne i naravno najvažnije fizičke. Mnogo često čujem kako eto tako neke žene krenu u teretanu, pa onda njima njihov trener objasni kako treba da se hrane. Kako vi to kao stručnjaci komentarišete? Ajde, neću da pričam za svoje kolege, ajde ako mogu da nazovem kolege.
Zato što neko danas... ko je fitness instruktor, da, nije istovremeno. Ako je nutricionista, ok, nije ni to loše. Ali u današnje vreme svi se bave ishranom. Ja kažem, i aplikacija može da bude nutricionista. Ukucate koliko godina imate, koliko kilograma želite da smršate, koji period, izbacit će vam neku dijetu i vi ćete krenuti na toj dijeti. Sad, da li ćete izdržati ili ne, to je ipak individualno. Eto, gde se nalazi u stvari stručna pomoć, gde je potrebna stručna pomoć. Poražavajuća je činjenica da se svi bave ishranom, a nisu ni svesni kolika je ishrana, ovo što je rekla Dragana, može da naškodi ili da pomogne u lečenju i izlečenju, zato što je gojaznost je bolest. Da budemo realni, gojaznost je bolest. Da li je emotivna bolest ili da li je bolest prouzrokovana nekom drugom bolešću, ali gojaznost je bolest. A i prouzrokuje bolesti. Naravno, i prouzrokuje najgore. Vjerojatno zato kažeš da je bolest, zato što zapravo dovodi do problema sa krvnim sudovima, sa ovoga, opre si spomenula, kalcifikate i srčani udar kod jedne klijente. E sad, hoću da pomenemo i kako to kada, recimo, uđeš u zdravije životne navike i na primjer, skineš 5 kilograma, kako se to odražava na hormone, kako mogu da nestanu neki simptomi. Znači, ljudi misle sad moram da dobijem čarobnu pilulu i onda će od toga da mi nestane neki poremećaj metabolički. A zapravo, dešava se da je dovoljno da vi zapravo redukujete ishranu i svoju masu i da vam već dođe do boljeg rada hormona. Jel? Tako je, pa znate, svi traže čarobnu formulu. Evo sad ste spomenuli, pa podsjetili ste me baš, ne znam da li ste čuli za lek Ozempik. Jesam, to mi baš jedan poznanik je rekao da vas pitam šta mislite o tome. To je jako popularno i deficitarno jer se svi živi bodu. Tako je, to je lek za dijabetičare. Sada farmacija, aj kažem na žalost ili na sreću, farmacija je otišla u jednom drugom pravcu zato što je pronađena formula, čarobna formula za mršavljenje i sve više ljudi kako razmišljaju, na primjer, čuveni nutricionista sa Harvarda, dr. Volter, smatra da će pravac mršavljenja ili svet otići u dva pravca. Jedan pravac je da će sve više ljudi da koriste upravo lek ili da se bodu da bi bili mršavi, ali, nažalost, onda u tom trenutku ljudi će mršaviti trenutno, ali onog trenutka kada prekinu da koriste taj lek, istog trenutka će se gojiti. Tako da stvorit će se jedna zavisnost. Ali kada pomislite da farmaceutska industrija time će dobiti mnogo, zato što vi ako koriste se svakodnevno jedan lek do kraja života, onda vidite koji je interes farmaceutske industrije. Ali kako to utiče dalje na insulin? I na uopšte, mislim, ne znam na koje druge hormone može da utiče. Pa može na pankreas. Na pankreas može da utiče na pankreas, ali šta je važnije od toga, od kontakt produkta? Pankreas, to je gušterača. Tako je, tako. I zašto je ona sve odgovorna? Da kažemo ljudima koji ne znaju. Za razlaganje šećera u suštini. Najviše to znači. Ona luči insulin. Ona luči insulin i ti joj dodaješ insulin u kontinuitetu i to apsolutno nije prirodno. I onda se razlaže, taj šećer u organizmu se lakše razloži, to jest izgubiš tu težinu, ali naravno to nije zdravo. Ali onda tvoje prirodno lučenje se da izbalansira. Ti zapravo nemaš više prirodno. Da, ja iskreno vam kažem, čula sam za taj lek, ali ne volim o njemu ni da razmišljam. Jer je zastrašujuća ideja da ti sad sebe bodeš neko ko je dijabetičar, toliko loše živi i samim tim ne želi da se bode i sad mi iz nekog hira ili zato da bismo imali instant. Problem u današnjem društvu su instant rešenja. Sve se mora odmah i sada. Niko nema strpljenja. Upravo ta faza mršavljanja je jedna stabilnost, to je jačanje ličnosti, edukovanje na strpljenje, na to da ti dođeš do tog rezultata laganim putem i zato što si ti odlučio da dođeš do toga. Ne da te nešto izvana stimuliše kako bi ti došao do tvojih rezultata. To je opet jedna fake priča, to je opet nešto, to je fenomen današnjeg društva. Sve je lažno i sve je prečicom. Ne znam kako to da, sem da nazovem instant i jednostavno ubrzanje u svemu. Opet na kraju, važno je promeniti životne navike. Ono što sam počela da pričam. Znači, važno je džaba vi smršate instant, upravo ovo što ste rekli, ili instant mršavljenje. Ukoliko vi niste promenili životne navike, vi istog trenutka kada prekinete sa dijetom ili sa fasting dijetom ili sa ozempikom, šta god, kada prestanete sa korišćenjem tih instant rešenja, istog trenutka vi ćete se ugojiti, nećete ništa postići. A zdravstveno nećete dobro proći iz razloga što vi nećete promeniti životne navike. Vi ako smršate, a pri tome nemate nikakvu fizičku aktivnost, mentalno još uvijek ste nestabilni, ne spavate kako treba. Poremećeni su socijalni odnosi, poremećeni odnos prema rizičnim supstancama.
vi niste zdravi, vi ste samo prividno mršavi. A šta znači mršavost? Postoje ljudi koji su mršavili jer nisu zdravi. Da, tako a je, i postoje ljudi koji su prirodno vitki, mislim, genetski, tako da ne mogu svi ni da budu vitki. Neki ljudi genetski imaju sklonost da se više goje, jel? A pritom mi žene u određenim godinama ne trebamo ni da budemo mnogo mršave, onda idemo ka osteoporozi, jer sve to što se nalazi u mišićnoj masi u suštini nama daje jednu vrstu rezerve estrogena koji može da nam pomogne da se što više održimo vitalnim mladim. Ali kažem i te devojčice koje danas praktikuju ekstremne dijete, onda u suštini poremete i svoj menstrualni ciklus. A da ne kažem što je toliko ta kultura tela i te materijalne energije ili dimenzije, ajde da kažem, u tom mentalnom sklopu koji je kompletno devijantan i apsolutno ljudi više nemaju potrebu, oni imaju potrebu da gaje sebe i svoj ego i svoju ličnost i svoj fizički aspekt, ali apsolutno nemaju potrebu da imaju odnose između ljudi i socijalni i emotivni i kako god. Jednostavno svako je za sebe i najvažnije je da sam sebi bude, to je jedna narcisoidna priroda, to je taj fenomen koji danas srećemo i u ljubavi i svugde. E onda tu ne samo da se kvare, da se taj hormonalni disbalans javlja, nego jednostavno i su disfunkcije seksualne i svakojake, jer jednostavno smo se udaljili od samih sebe. Da. I negujemo telo, negujemo taj fizički aspekt. I to isto prečicom, da. Što bi se reklo pa do boli. Da. I onda samim tim, da. Majo, zašto, ili Dragana, zašto je toliko teško pridržavati se nekog novog režima ishrane, odnosno odricati se od nezdrave hrane koja nam je pričinjavala zadovoljstvo? Kad kažem nezdrave, mislim da u njoj možda ima previše ugljenih hidrata, da je pripremljena možda na ćumur, zašto se utvrdilo da ima kancerogene sastojke, ili je previše masna, ili ima suviše nekakvih prerađevina u sebi, ili šta ja znam, šta god da je čini štetnom za naš organizam. Zašto nam tako teško pada da se odričemo? Ili da ukinemo sebi šećer, jer ljudi jako mnogo jedu slatkiša preko dana, jer to je vrsta zavisnosti. Pa kad to počneš da ukidaš, zašto nam je tako teško? Pa ono što sam malo pre rekla, znači promjena bilo koje životne navike zahtjeva određeno vreme. Ne možemo preko noći da promjenimo ništa, ne možemo preko noći da prestanemo da jedemo slatko ili da se odreknemo hrane koju smo konzumirali tokom života. Isto vam je kao sa decom. Znate, ukoliko dete od malih nogu je jeo integralno hleb od integralnih žitarica, kada mu ponudite sa 15 godina hleb od belog brašna, njemu neće biti ukusno. Tako isto i obrnuto. Tako da iz tog razloga, kada pitate zašto je teško odreći se, upravo ova metoda po kojima radimo. Znači, polako promjena životnih navika. Znači, ljudi moraju da osveste, mada često se dešava, ja kažem ono, postoji fenomen kada pričamo, zato što 86% bolesti, u stvari smrtnosti u svetu, je prouzrokovano kardiovaskularnim bolestima, kancerom i dijabetisom. Dijabetes na sreću, to je carska bolest zato što može da se živi doživotno sa dijabetesom, ali ove dve druge bolesti odnose mnoge živote. I ja često tako kada... A gojaznost je vrlo često uzročnik sve tri. Tako je. Poveznica direktno gojaznosti i nedovoljna fizička aktivnost i mentalno zdravlje. Da. Ali ja često kada upozoravam klijente, zato što ipak morate malo da ih uplašite, da krenu da razmišljaju. Kada ih upozoravam šta sve može, dokle može da dođe sa tom nepravilnom ishranom, znate koja je reakcija? Ako kaže, pu, neće meni to da se desi. Umesto da krenu da razmišljaju. Tako da, kažem, kroz te coaching sesije svakodnevne, svako nedelje, dvonedelje ili kako god je u dogovoru sa klijentom, znači pokušavamo da osvestimo kod njih ono što je potrebno. Da. Dobro, šta zapravo teško nam je da se odričemo zato što smo navikli i to nam je... To nam daje zadovoljstvo. Neka vrsta zadovoljstva, da. Ukusno je, a i daje nam zadovoljstvo i daje nam utehu, jel? Tako je, utehu, da. Hajde, vas da ste krenule sa nekim specifičnim, da kažem, pristupom mršavljenju kroz grupne terapije, kroz grupe i podršku. Šta to tačno znači? Kakva se tu podrška daje? Kakva su vam iskustva? Aha. Trebalo je da dođe jedna vaša klijentkinja pa se razbolela, da nam kaže svoj put kroz gojaznost. Tako je. Pa što se mene tiče, ja emotivnu podršku pružam u toj našoj novoj, kako da kažem, praksi. Maja je zadužena za ishranu, ja sam emotivna psihološka podrška. Mogu da ih savjetujem kako da dođu do svoje neke homeostaze, to jest kako da prepoznaju sve ono što se u njima dešava i da budu jednostavno prisutni u samima sebi, ali tako što će na prirodan način, kroz prirodne preparate, pomoći sebi da uzimaju što manje lekova i
da jednostavno ti suplementi isto budu dozirani. Jer i detoks i sve ono što mi preporučujemo mora da bude prilagođeno svakoj osobi specifično i da jednostavno se ne preteruje ni u čemu, nego da imamo stručno lice koje ćemo objasniti šta znači čak i prirodni preparat i šta znači emotivna podrška. Emotivna podrška u ovom slučaju je najvažnija po meni i jednostavno u tom momentu se prepisuju i Bahove kapi kao jedna jedan vibracionalni rastvor koji može da pomogne ljudima da jednostavno krenu u što bolju transformaciju i da podrži njihov proces mršavljenja. E dobro, Majo, šta je to što nikako ne treba da unosimo, bez obzira da li smo na nekom režimu ishrane, da li smo zdravi, vitki, fit, šta je to što nikako ne bi trebalo da konzumiramo? Ovako, često me pitaju, klijenti pitaju kao šta mislite o vegetarijanstvu ili o veganstvu. Ja kažem čokolada isto nije meso, je li tako? Tako da tanjir treba da bude pun boja, ovo što je rekla Dragana, i mora da sadrži sve namirnice. Znači, našem organizmu su potrebni svi vitamini, svi minerali i svaka vrsta hrane. I sada ako pričamo o tome šta ne treba konzumirati, ne treba naravno konzumirati rafinisanu hranu, gde su dodati veštački šećeri. Znači, hrana koja je praktično, kako se zove, treba konzumirati čistu hranu, takozvanu čistu hranu. Da, znači kupiš meso pa ga sam spremiš, jel? Ili da nije dimljeno, onda... Da nije prženo. Da. Zavisi kako se priprema hrana, način na koji se priprema hrana isto je veoma bitan. Isto kada pričamo o brašnu. Brašno od celog zrna žitarice, znači ugljeni hidrati. Ljudi pribegavaju da ne jedu brašno i onda često je polemika oko toga šta se dešava, zbog čega se ne jede gluten i tako dalje. Često se polemiše u posljednje vreme oko toga. Znači, jedina bolest koja je vezana za gluten je celijakija. Ne može celo stanovništvo da ima celijakiju. Nego jednostavno gluten izaziva određene smetnje u organizmu, znači nadutost, različite upalne procese, pa iz tog razloga treba razmišljati kako jesti, šta jesti i šta jesti. Zbog toga ja stalno preporučujem ugljene hidrate od celog zrna žitarice. Pa čak i pšenice koja sadrži gluten, jel? I pšenica koja sadrži gluten, ali koja je neobrađena. I zato ponovo napominjem od celog zrna žitarice. Zato što prilikom obrade sklanjaju se dva prva sloja i ostane nam samo endosperm koji je dosta štetan za naš organizam. Da, on je onako onaj čist skrob koji zapravo vrlo brzo prelazi u šećer i onda zato i više goji i više provocira taj insulin. Sad ovo su sve stvari koje sam ja, mislim, sama istraživala. Nije daleko. Mislim, to znam svako ko se malo više pozabavi savesno metabolizmom. E sad, šta je sa mlečnim proizvodima? Tu isto postoje kontraverze. Da li i koje vrste mlečnih proizvoda su potrebne zapravo odraslom čoveku, pa i detetu? Pa ne znam, škole po kojima ja radim savjetuju da se mlijeko ne upotrebljava posle 5. godine kod čoveka. Jedino što mogu da savjetujem to je kefir. Znači kravlje, misli se na kravlje mlijeko ili na bilo koje čak kozije? Na bilo koje, čak smanjiti se. Samo kod krvne grupe koja je krvna grupa B, ona može da koristi sve mlečne proizvode. Svi drugi bi trebalo da izbjegavaju mlečne proizvode. Znači i sir? Tako je. Znači i te fermentisane mlečne proizvode? Da, trebalo bi izbjegavati ili možda u malim količinama. Sad to je škola koju... A šta se u njima... Da, ja isto, ja ne konzumiram mlečne proizvode, zato što sam nekim istraživanjem našla da sam intolerantna. Ali to su genetska istraživanja, neka koja sam ja radila. Sada ovo Dragana što je rekla, znači samo treba voditi računa u kojoj količini konzumiramo određene namirnice. Treba se konzumiraju sve namirnice, samo u kojoj količini. Ja često pitam, kada razmišljate o tome da li ste gojazni ili da li ste bolesni, postavite samo 4 pitanja. Kako jedem, znači na koji način jedem, koliko jedem, znači bitno je koliko jedemo, šta jedem i zašto jedem. Kada odgovorimo na ova 4 pitanja, onda ćemo osvestiti i zbog čega je u takvom stanju naš organizam. E sad, neko će reći jedem zato što sam gladan, ali malo pre si napomenula, zašto smo gladni? Zašto nam se čini da smo gladni kad nismo gladni? Možda smo samo žedni, jel? Pa nemamo radosti u sebi. Evo, ja ću reći uvek sa moje tačke gledišta. Ja se ograđujem zato što Maja govori sa naučne strane i fizičkog tela i hormona i svega. I uvek moram da dodam tu komponentu psihosomatike. Znači, jedemo zato što nemamo strasti. Koliko puta nam se dešava kad smo deca da se zaigramo i da imamo neku radost u sebi i da nam apsolutno ne stvara osjećaj gladi, mame nas zovu da dođemo na ručak, a mi ignorišemo. I tako isto i u životu. Mi trebamo da razvijemo životnu radost
i radost deteta koji je u nama. Da. Ako su traume krenule iz detinjstva, onda treba da osvestimo šta je to što iz našeg detinjstva nas i dalje stimuliše da se osjećamo tako kao da smo nezaštićeni, odbačeni ili možda u strahu od nečega. Pa onda kroz tu hranu sebe zadovoljavamo. Ta hrana će simbolizovati mamu, simbolizovat će miris bakine pite, simbolizovat će kuhinju, simbolizovat će sto oko koga se okupljala porodica. I samim tim, to su neke stvari na koje treba da obratimo pažnju, ali... A šta je sa poremećajem ishrane u drugu krajnost? Znači, drugu krajnost, anoreksičnost. Da neko mrša previše i da odbija i izbegava hranu. A to je opet opozit priča, ali se uvijek dešava i isti je... Psiholoških razloga. Tako, isto psihološki su razlozi i samim tim uvijek je taj odnos kod ženske dece sa majkom. To je jako važno da se izanalizira šta kako, neka vrsta poređenja ili neka vrsta nesigurnosti, nerazvijenog emotivnog odnosa i nerazvijenog emotivnog odnosa ka samom sebi. Jer roditelji su prvi ti koji nas vrednuju i samim tim ako mi od njih ne dobimo odobravanje ili nismo vrednovani u familiji, u porodici, onda se mi osjećamo da nismo adekvatni. I onda te praznine u nama mi ih zatrpavamo, ne obradimo ih tada kad smo maleni jer se uplašimo ili možda ne znamo na koji način da im priđemo i onda samim tim se dešava da kroz ceo život ih nosi a da nismo ni svesni. Onda neka hrana simboliše, recimo mlijeko simboliše mamu. To se podrazumeva. I meni kada dođu ljudi sa ne mogu da se odreknu mlijeka i kad ja zapitam šta se dešava, kakav je odnos bio sa mamom, onda tu počnu da plaču ili jednostavno se blokiraju, neće da odgovori i onda su zato meni tu dragocene Bahove kapi koje same urade tu transformaciju koju terapeut ne može da dostigne ili možda gdje osoba ne želi da se otvori, da nam ispriča sve. Jer najvažnije je da imamo povjerenje jedni prema drugima. Da. Da nama osoba ispriča o čemu se radi, kako smo i mogli imati otvorena vrata ka njoj. Neki put jednostavno ljudi nečega ne mogu da se odreknu jer vole prosto tu namirnicu i navikli su. I to im je hrana, sastavni deo trpeze. Majo, hoćemo malo još da se vratimo. Šta to jeste podrška osobi koja je na putu da uđe u zdravije životne navike, a šta to nije podrška? Šta to okolina ne treba da radi ako neko odlučio da se promeni? Znate, evo, kažem, vratit ću se ponovo na jedan primjer. Imam klijenta koji prvi put kada je došao, vukao je kravatu i preznojavao se. Dlanovi su mu bili mokri i sad kako ovo Dragana što kaže, kao treba da ga otvorimo, zato što ovo je drugačija vrsta, znači ishrane ili nutricionizma, znači imamo pristup, psihološki pristup klijentu. Kroz razgovor, znači čovjek nije želio da se otvori. Prve tri razgovore je bilo teško uopšte doći do njega, dopriti do njega. Na kraju, ja kažem, ajde, dogovorit ćemo se, ajmo da budemo iskreni. Gde ste pogrešili? Zato što vaga šapuće da grešite negde. Čovjek kaže, nakon par terapija, naravno čovjek sad dolazi dva puta nedeljno kod mene, on kaže, meni je prelepo kod vas, kaže, ja ženi kada kažem, često sam pokušavao, kaže, da budem na dijeti, kaže, i onda tako potkleknem, ne uspijem, kaže, ja kada svoje ženi kažem ili kada me vidi, kaže, da pojedem nešto što ne bi trebao, ona meni kaže, ti si jedan slabiš, ti nisi dovoljno jak muškarac i tako dalje. Tako da, nažalost, porodica ne podržava. Retko porodica podržava. Mislim, naravno, postoje podrške. Imam klijente koji muževi kuvaju za svoje žene i jedu hranu koja im se baš ne dopada, ali da bi bili podrška. Drugim rečima, porodica osuđuje. A to nije podrška. To što ti nekog okrivljuješ zato što on i dalje podleže lošim navikama, to nije podrška. Ja bih dodala da moramo da biramo i reči. Znači, u suštini ta vibracionalna moć tih reči koje su pravilne ili pogrešne. Recimo, nikad ne govoriti zabranjeno vam je da jedete to i to. Zabranjeno je, izbacite. Takve neke reči apsolutno ne stimulišu osobu da krene u svoj proces mršavljenja. Znači, i ta, ne samo vibracija, nego jedna vrsta... Šta treba onda reći? Treba reći, hajde da krene, sad kažete zabranjeno, onda jedite to, hajde jedite ovu vrstu hrane koja vam je dozvoljena, ali ne mora bude ni zabrana ni dozvola u tom rečniku. Može samo da bude preporučujem vam, bilo bi lepo, ili recimo kad ono kaže koliko ste kilograma, morate da krenete na dijetu, možemo da kažemo morate da krenete u svoj oporavak, možete da kažete hajde da vidimo, da izvučemo iz vas vaše potencijale, vaše kvalitete, vaše kreativnosti. Hajde da budete kreativni u toj kuhinji. Znači, te reči imaju svoju težinu i način na koji se mi obraćamo. Znači, moramo biti vrlo, vrlo oprezni, jer možda nama ništa to ne izgleda, kao recimo supruga koja je u ovom slučaju možda htjela da stimuliše svoga muža. Meni se desilo obrnuto. Ja sam u Italiji imala bračni par gdje je on više mršavio i onda kad su zajedno dolazili kod mene i onda on postiže bolje rezultate, ona je njemu doslovce zabranila i posle se više nisu pojavili kod mene na terapiji. Jer ona nije uspevala da mršavi, onda je žela i njega debeljucu kako bi bili
a la pari, što bi se reklo. A kod anoreksije, recimo, sam imala slučaj jedne devojke koja je odlučila da ne jede negde oko 33. godine i sad dok smo mi došli do toga zašto ona nije želela da jede, onda je otišao menstrualni ciklus i skroz svi hormoni poremećeni, koliko je to važno informaciju koju mi dobijemo kroz naš život. Šta je devojka, zbog čega je ona odlučila da ne jede? Zato što je njena mama u 33. godini bila ostavljena od njenog tate jer se ugojila. I kad je devojka došla oko 33. godine, ona je rekla, ekvivalentno ovome, ja se gojim, znači ja ću biti ostavljena, niko me neće voleti, neću moći da imam muža i onda je prestala da jedu tim godinama. I dok smo mi došli do toga... Ali ona nije ni bila svesna, jel da je to? Nije bila ni svesna, jedna lepa devojka, normoformirana, potpuno onako jedra, što bi naš narod rekao, nije ni bila ni debeljusa, ni ništa, samo je prestala da jedi. Kod mene je došla zbog hormonalnih poremećaja, to jest nedostatak ciklusa. Da. Pa evo, približili smo se kraju emisije, a ova tema zaista o ishrani i o poremećima ishrane je veoma široka. Hajde onda još malo da kažemo šta je podrška i da li je možda bolje da se bude u grupi. Šta kažu vaše klijentkinje koje dođu u grupu? Pa znate šta, sve je to individualno, individualno, kome kako odgovara. Znači nekome više odgovara taj individualni pristup, nekome više odgovara u grupi da se otvori. Vi u grupi razgovarate, jel da, o tome kako izgleda ta terapija? O čemu se priča? Pa klijenti međusobno, znači mi ih podstičemo na razgovor i onda klijenti međusobno razgovaraju i međusobno razmenjuju svoje iskustva. Imali smo sad na grupi podrške, znači klijentkinju koja, kaže, godinu dana se trudi da smrša 30 kg, pošto kada smo je pitali od kada je gojazna, kaže, gojazna sam, imam 47 godina, gojazna sam 46 godina, znači od kad pamti za sebe. I kaže, ja sam stala na nekim dijetama, ja 30 kg smršam godinu dana, onda sljedeće godine ja se ugojim ponovo 30 godina. 30 kg. Tako, 30 kilograma, da. I sada ja pitam zašto, kako se osjećate sa tim i ona je počela da priča o svom iskustvu. Kaže, ranije mi je bilo sve to zanimljivo. Kaže, kao da sam otišla u vikendici, bila sam kući, pa malo sam u vikendici, sad sam malo mršava, pa opet se vratim kod kuće. A kakav je njen identitet kad je mršava ili kad je punačka? E pa to je problematika. Dok oni ne dobiju, to je odlično pitanje, Snežo, hvala ti na ovome. Dok oni ne dobiju svoj, dok ne prepoznaju sebe i dok se ne upoznaju, dok nemaju jasan identitet, zato se savjetuje da vizualizuju sebe na idealan način kako bi želili da izgledaju. Pa čak da stavi neku svoju fotografiju pored kreveta i čim se probude, ako su u mladosti bili vitki i pre te gojaznosti, da sebe stimulišu da budu ponovo takvi. Jer taj identitet nedostaje. Upravo to, taj osjećaj bezvrednosti. Da, taj osjećaj ja sam ta. I izvini, prekinula sam. Ali dobro je što ona je svoju priču podelila sa ostalima. Sad ima ozbiljne zdravstvene probleme i sada je baš sljedeće nedelje ide na operaciju, znači ozbiljnih zdravstvenih problema. Zbog tih oscilacija koje su nema. Tako je, ona kaže, ja sam se igrala, kaže, meni je to sve bilo zanimljivo. Ali sada je došlo ozbiljne zdravstvene probleme, tako da ona je podelila svoju priču i ostali u grupi su shvatili koliko to nije dobro. I onda su razmenjivali iskustva. Svako ima neko svoje iskustvo. Mi ih samo vodimo kroz priču. Ali ono što sam rekla, svaki klijent potrebno je da mu se pristupi individualno. Ja imam naprijed najmlađu klijentkinju koja ima 7 godina. Mala nađica kada dođe meni plete kikice, ona sva je vesela i tako, ali je dosta gojazna i ne voli da jede, naravno jede junky food. Kako sam uspjela nju da stimulišem i da motivišem da jede zdravu hranu, ona čak protažira zdravu hranu u školi. Njena mama kaže, ona se svima hvali, kaže drugaricama se hvali da ima najbolju drugaricu Maju, zato što ja komuniciramo tako što ja sam nju naterala, naravno dete do 7 godina ne možete ga natirati da kuva, ali ona da dekoriše hranu. I ona tako pomaže mami i ono što ne voli čak da jede, ona dekoriše pa meni slika hranu, kako ona lepo to izdekorisala, mi se čujemo. Tako da ona uživa u tom procesu mršavljenja i smršala, ona je došla sva ponosna na merenje, kaže, pogledajte, ja imam ispod 40 kg, buca slatka i onda kaže, i šeta kao manekinka. 7 godina, 40 kg, to je dosta. 46 je imala kada je došla. I sada je sva ponosna i kaže, ja pričam drugarima, kaže, kada donesu, kaže, čips za užinu, kaže, u školi ja im objašnjam zašto nije dobar taj čips, ali ja i ona pričam. Mislim, taj proces traje već 4 mjeseca sa njom racanjem. Ali ja imam strpljenje za nju. Roditelji, ono što sam rekla i na početku, roditelji, nažalost, toliko su zauzeti, toliko su emotivno ispunjeni ili neispunjeni. Iscrpljeni. A izgube i strpljenje. Nemoćni su, ja bih rekla. Zbog toga je potrebna ta stručna pomoć. Da. Dobro. Ja bih samo rekla da je zdravo i da se pije voda i mi ovdje na Hype televiziji pijemo divna vodu. To su zdrave vode Srbije, oligomineralnu vodu i kako flaširanu, tako i onu u
aparatima koje može da se ima kod kuće ili u radnom prostoru. Devojke, i važno je na koji način konzumiramo vodu, zato što ako popijemo čašu odjedanput, znači ona će brzo ćemo izbaciti iz organizma, zato treba polako pljuskati, tako je, da bi hidrirali svoj organizam. I da prođe kroz ptalin, da prođe kroz te enzime pljuvačke, tako, jer i voda se vari. Tako je. A ne ono kao... Varenje kreće iz usta. Cela čaša. Iz usne duplje počinje varenje i tu su već enzimi koji kreću da pomažu. I zato treba uživati, gustirati tu vodu. A ako nam je voda neprijatna, ja recimo puno puta savjetujem i brezinu vodu. Ona ima puno minerala u sebi. Brezina? Da, ali bez konzervansa, naravno da se kupi u nekim organik prodavnicama, ta brezina voda pomaže, pogotovo u prolećnom periodu, kad savjetujemo i naše detokse koji su blagotvorni, ali opet, kažem, specifični za svaku osobu. Da, dobro, hvala vam puno. Što je važno isto, samo da nam pomenem, kod vode, znači ujutru, prvi savjet je, znači ujutru kada se probudite, popijte čašu vode sa malo limuna. Zato što organizam tokom noći dehidrira, tako da važno je ta hidratacija da pokrene i da se pokrenu bubrezi ujutru. Dovoljno je par kapi limuna, jel da? Tako je. Koliko god bilo zdravo pa nas stresira, onda smo napravili kontroefekat. Znači sve mora bude odluka koju smo mi sami u sebi, koja je sazrela u nama i onda krećemo. I opet ja bih isto rekla da ako odlučite pa onda malo posustanete, pa nema veze. Nije strašno, nije strašno. Tako je, bez osjećaja krivice. Taj osjećaj krivice je najgori. Potopšite sebe po ramenu, recite ok, mogu ja tu i bolje. Ali bez ikakvih nekih ambicioznih pretesta, jer onda stvaramo samo još veći stres i osjećamo se neuspešnima na kraju svega. Tako, i ne odustajemo. Važno je kratkoročni ciljevi. Ako postavimo dugoročni cilj, sad u glavi zamislimo, treba 30 kg da smršemo. Kreće frustracija, zato što ne možemo mi preko noći. Tako da kratkoročni ciljevi. Ove nedelje ću raditi za sebe to i to. Promenit ću, popit ću više vode, krenut ću da pijem ili više ću da šetam. Šetaću, osjećaću se, smejaću se više. Jer disaću bolje. Jer zaboravili smo da kažemo koliko je važno disanje. Disanje je najvažnije u svemu. Znači pravilno disanje, duboko disanje koje jednostavno oksiženira ceo organizam i samim tim pomaže i varenje. Onda spuštamo dijafragmu, ona kreće lijepo da nada. Da, priči nikad kraja, naročito sa ovako stručnim, simpatičnim gošćama kao što su Dragana Lombardelli, naturopata, i Maje Babić, nutricionista i health coach, odnosno health trener. Hvala vama što ste gledali Male stvari. Vratite pa pogledajte na YouTube-u ako ste nešto propustili i pratite nas na našim društvenim mrežama i na Hype-ovom portalu. Vidimo se u sljedećem izdanju. Prijatno i doviđenje. Male stvari.